Evo ga, naš prvi raptor, vidi ga kako skače, propinje se ko je Benny jednorog, vidi ovo. I deste bre, sinovi moji moćni rangeri, dobrodošli u Ark Survival, epizoda broj 15, sa Comijem. Comij, baci pit! Tako je sine, šta radiš Comij? A mi smo napravili 20. Ne moraš baš da kažeš da neke stvari tražimo na internetu ko početnici. Bože, svašta mi je. Šalimo se, znači ja sam rekla 2-3 strele i na kraju mi je ispalo da budu 2 strele. Da. I ljudi, mi smo svi... Sad ćeš da učutiš da tata šta, da tata napravi šta? Šta da tata napravi? Sedlo za raptora, jel tako? Tako. Hvala. Evo, napravit ćemo sedlo za raptora. Fali nam drvo. Šta će drvo za sedlo, majku mu je? Šta će drvo koji đavo za sedlo? Evo ga, kraftujemo sedlo za raptora. Imamo više nego dovoljno hajda da ga ponesemo sa sobom. Znači, krećemo u još jednu pustolovinu. I današnji, mogu da kažem ja nešto na mom kanalu, ili ne mogu, očigledno da ne mogu, ne daš mi, ili tako? Hvala. Znači, sinovi moji, krećemo u lov na raptora. Nadam se da će da nađemo, evo, co mi skače od sreću tipa divovsku. Nadam se da će da uspemo da ga nađemo i nadam se da će ga sačgamo. Eto, to je ono što ja mogu da kažem. Ponećemo, dovoljno hrane imamo sa Nixom. Znači, imamo dovoljno hrane zajedno sa Nixom. Ovo, ostavit ćemo ovo pokvareno meso da ne ozdravi slučajno, znaš. Tako, nek bude u frižder. E, idemo, Niksa. Ne zaboravite da zatvoriš vrata. Što? Ne zaboravite da zatvoriš vrata. Što da zatvorim vrata? Da neće neko da nas pojede možda? Hoće! Neće, dušo. Nema od tog posla ništa da ti kaže tata tebi. Imam da mogu da priplivam. Niksa? Pa Niksa bre gvožđe tamo jede armaturu šesticu, a ne da propliva kroz vodu. O bože, dete. Pa daj bre čovječe. Znači, on je sad trenutno stavljen da ne napada dinosaurusa, a znaš li koliko nam je puta... Tu nam je Ankila ubio onaj raptore, se sećaš? Ovde. Tu ga je on šorno i mi ćemo sad sa ovim, sa Nixom da šornemo ovog, kako se zove, parasaura i da uzemo još malo mesa. Za svaki slučaj neće da pobegne. Ovo je oče se bori, vidi ga, vidi ga, vidi ga. Dođi, dođi. Dođi ti meni kad ja kažem ja tebi, dođi, dođi. Tako je, beži, beži da te noge nose. E, mi ćemo sad ovako u stilu Indiana Jonesa, evo nam je vatra ostala, u stilu Indiana Jonesa da krenemo gore i da pronađemo raptora. Međutim, da li ti znaš da ja nisam opremio, u stvari ja sam opremio sa strele, imamo svega 11 strela, što znači da možda te imamo 25 raptora, pošto ja s jednu strelu pogodim dva komade. Ja, šalim se. Šalim se, idemo lagano. Prvi put inače idemo ovako daleko od kuće. Ako se sećaš, ja ne znam da smo uopšte bili neki put ovde gore, a? Jasne, jel se sećaš na ovu planinu kad nas je ubio onaj raptor? Jel nas tu ubio? Jasne. E, odlično, da znam. Tu gore, tu skroz na ovu planinu. Da, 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 da. Ja, znaš šta ja nisam uradio? Ja nisam ovo napunio sa vodom. Ako mi bude trebalo, znaš, moram to časkom da uradim. Niksa, ostani tu! Ne, Niksa me prati, Niksa me prati. Niksa! Neće, stoji tamo, nema veze. Ako nas nasrati vuču napadne, pa ajkule. Pa, dušo, nećemo u vodu da knjurimo, nego ćemo samo da uzmemo malo vode. Da se napijemo, to smo zaboravili, znaš. Da. Za trajka se ne plašim. Mislim da je dovoljno lag, pošto je 42 level, da videla si da mu ni oni trajkovi nisu mogli ništa. A da nas idemo da nađemo našeg raptora. I zvaćemo ga kako Cvetko, jel tako? Tako je. Ljudi, da vam kažem, Nisa ubio dve kornjače. Tačno. Dve kornjače.
I trajka. I dva trajka, to je tri trajka i dve kornjače. To je tri kornjače, četiri trajka. Dobro, sad znamo koliko smo ih pobili, ali nema veze. Uglavnom, natražili smo malo mesa i dobili smo dovoljno. Sad, Milice, moramo da se koncentrišemo, da, comi, brate, mora se skoncentrišemo na igru. Znači, molim te sada za ozbiljnost. Sad idemo u jebeni safari da nađemo trajka. Raptora, izvini. Da. Inače, koristim ovu priliku da se zahvalimo svima koji nas podržavaju. Znači, hvala svima na 1000 subscribera. Prebacili smo 1000, trenutno imamo oko 1100. Broj subscribera nam raste, tako je, Comi, imamo između 30 i 50 subscribera dnevno. Imamo veliku podršku. Hejteri nam nešto nisu aktivni. Pa, da, vidim, vidim. Samo da završim. Istripovao se nešto. Hejteri nam nešto nisu aktivni, pa ovom prilikom bih pozvao sve hejtere da se malo aktiviraju, nešto su prestali, možda su nas izgotivili, jel te? Ali, eto, čisto da bude i malo hejtera da održavamo neki balans, što se kaže, ako me razumeš. Idemo da jedemo ove đavole. Da, da. Kaži mi, ovi su biljojedi, jel tako? Ovo je stego, šta je ovo? Stegosaurus. A ko je ovo pored njega ovde? Kornjača. Ne, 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 pored njega ovde, šta je? Su ovo dva stegosaurusa? Da. Zaglavljena. A stegosaurus jede biljke? Da. Pa jel to znači da bi ja mogao stegosaurusa da tejmujem? Da. A krenuli smo po raptora. Prvo ćemo po raptora, pa ćemo onda... Da, oni su tu zaglavljeni i verovatno će... Šta je ovo mrtvo? Raptor, jadan raptor! Pa, izvini, raptor, ovo sad će da te nekog ubio. Nema veze, sad ćemo uzmemo meso. Vidi, mrtav raptor i šta je ovo? Ništa, pored sam mislio da je to raptor. Okej, okay. Idemo dalje, idemo dalje. Neko ubio raptora. Bilo bi dobro kad bi našli nekog zaglavljenog raptora. Ja bih više rekao da smo mogli da ponesemo njegovo telo i da nam stoji gore ko neki ukras. Ali istrulilo bi, to je istrulilo posle određenog vremena, to valjda znaš. E sad tišina, Comi. Ono tamo je trajk kornjača. Evo ga, prvi put izlazimo iz naše kuće, Comi, vidiš? I šta je ono tamo dole? Je li ono raptor? Mislim da nije. Nije. Hajde, idemo lagano, spuštamo se dole. Moramo malo da odemo iz... Da. Iz naše Etiopije. Mislim, Utopije sam teo da... Evo, ono tamo je raptor, Comi. Je li ono raptor tamo? Nije. Si sigurno ili misliš? Mislim da nije. Mislim da nije. Ma ja bih jeste, ono je raptor. Ono je raptor, Comi! Dobro. Ja mislim da jeste raptor. Ja mislim da Čekaj. Dođi vamo! Znači, vidimo da li je to bio raptor. Preskočili smo. Ču, sad će da vidimo. Tu su se šetali, onda gore se šetao. Je li ovo raptor, Comi? Mislim da je mali. Nije. Šta je to? A da, to je dilo. Da. Prevario me. Ej bre, raptori su izgleda teški mnogo za... Nemoj da zaboravimo odakle smo došli, samo molim te. Da. Vidi kako beži od trajka ovaj dilo, a? Čekaj da imamo. Da. Mi smo tamo gde je onaj veliki đavo. O, trajk još jedan, koji level? Ovo je neki đavo. Neće da ga diramo. Kako mi da nađemo raptora sa dušu? Ovde bio je i jedan. Ovaj... Da.
Opa, ko nas udara to, ko nas udara? Niksa kill tirana drone, nešto smo ubili. A! To će Džoku. Haha. Glupaci jedni. Teli su da napadnu Niksu. Mi smo ubili nešto. To su bile neke bube. I šta je ono tamo? Ono je T-Rex tamo, ali tako? Da bežimo od T-Rexa, a? Misliš da ovaj ne bi mogao da ga šorne naš? 42. level, a? Dobro. Ja mislim da bi ga on razvalio, brale. Neću. Neću, hoću da nađemo raptora. Po raptora smo krenuli, čoveče. Da. Ovo je naš 42. level, brale. Znači, mislim da bi retko ko sad došao tu da se s njim baš, znaš? Niksa udali jednim kilom. Pa drugom. Ma Niksa ja, ko trepče, bre. Okej, ja vam... E, šta je ovo dole u vodi? Mislim da je Dilu. Ovo ovde u vodi. A šta je ono tamo mrtvo? Dobro, ne znam. E, ovo je raptor, bre! Raptor? Ali jeste, jeste raptor. A nećemo u vodi, nemoj vodi! Čuti, samo da ga šornim jednom! A! Čuti. Evo ga. Jedan? A! Zabola se strela. Ćuti. Dve strele. Znaš šta, samo kad bi ga naterali da dođe ovde. Da kopi. Da. Ajde napadni nas. Retardu. Evo ga. Izašao je. Evo ga, pao je! Ne, izlazi napolje, bre, idiot! Gle, budalo, gle. Šta je ovo, bug? Ćuti, ne znam, sad će... Ćuti. Ne mogu da uđem u inventory. Mogu? Odlično. Food. Ćuti. Kako mu ne treba narko, bre, ćuti. Idemo sad zovemo Niksu. Niksa, dođi vamo, bre, šta je s ovim jebenom igrom? Ima da se useremo da izvineš dok ga temujemo. Gledaj, vidiš kako baguje igra, vidiš zašto? Brzo dole. Ovde bi bilo idealno da nam bude kolebka. Idealno. Ovde će Niksa da stoji. Da nećeš možda da nas napadneš. Da nećeš možda na nas. Niksa. Tako je. Tako je, beži. Beži, sine. A nema da ga napadneš. Neću. Ako ga napadneš, onda će... Samo da vidim kako mogu da... Da mu uđem u inventory, a da ga ovaj, znaš... Mislim da tako. Čekaj. Da, ček, tišina, samo molim te, dušo. Pa nema veze, sad će da ga nakokamo ovako. Ja se nadam da neće niko da nas šorne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Da neće neka riba da nas napadne. Da vidimo koliko je stepen svesnosti. A? Odlično. Tako je! Sedimo ovde i čekamo! Da se temuje! Imaćemo našeg raptora, bac pet! Kao da smo znali. Ova epizoda je htela da bude snimljena danas, dušo tatina. Ja sam Comi ili Kondor! Da, inače, Comi voli da bude Kondor. Ne znam iz kog razloga. Mislim da joj se... Gledaj ti, šta je ovo? Dođi vam! Neće samo da vam priđe na raptor ovaj debil. Oće, dođi vam. Dođi! Dođi vamo! Dođi da te pocepamo, bre! Dođi, bre, pederu jedan, bre! Dođi, bre, vamo! Pa nama si našao da dolaziš u teritoriju! Dođi s ti tvoji mali ragovi! Dođi da te probušimo, bre, sine! Dođi! Ne brini se, Comi, ovaj gotov, bre! Možda budeš level 10.000 ako hoćeš! Ne možda priđeš Niksi! Ne možda priđeš Niksi, bre!
će te pokojemo, dođi sine, dođi, dođi, dođi. Dođi čiči bre, dođi, gde ćeš kašikom na bager bre, gde si pošao bre, gde ćeš bre. Dođi, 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 dođi vamo, dođi vamo bre, tako je. Šta je? Šta je bilo, kašikom na bager sine, a? Pa ne ide to tako, ne ide to tako. Čekaj, samo da ga izudaram. Duzimo još malo, u koliko mesa, vidi dušo. Puni smo mesa, brale. Imaće onaj naš mesožder da jede, brale, da se pocepa. E, ima sam ovde access inventory, vidiš? Nisam morao da uđem uopšte unutra. Meso. 1, 2, 3, 4, 5. I narkoberić ćemo da mu šornemo unutra. A pogledaj koliko sam brzo tegi. Da, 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 zato što smo, samo sekund. Level 16, odlično. Da! Hvala Bogu, našli smo. Zamisli da je bio level 1, mi bi ga odmah gubili. Da. Pa ne, ali vidiš, dobro je bilo što se zaglavio ovde, razumeš? I što je krenuo na nas. Ali gore je što je pao u vodu. Ne, mi ćemo ovde da parkiramo. Vidite što je ono tamo mrtvo, kod tebe. Ovo? Ne znam, raspalo se upravo. Nema veze. Mi ćemo Nixu da parkiramo ovde. Samo sam se plašio da nema nečega u vodi, znaš. Da nema nečega u vodi ovako, inače... Ako je moj... Ako je parasaur divlji, pretrčao preko njega i nije mu bilo ništa, onda neće ni nama. E, ali znaš koja je fora? Fora je što će da padne noć. I ja se nadam da će ovo da se temuje dok... Da gledaj, šta je ovo jače? Šta hoćeš bre? Šta hoćeš bre? Pomeri se tamo! Dobre, dobre, temuje se. Čekaj, moram da ga... Šta je to? Aha, ovo je glupak, dobro. Onda je u redu. Može. I ovo je mužjak, da znaš co mi. Ne! Beži napolje, beži napolje! Posem u vodu. Sedi ovde, Milice, nemoj da skačeš. I tako je, drugari, vraćamo se nazad. Ovo nam je ne znam koji po redu. Koji je po redu ovoj, co mi? O, Bože. Imali smo malo više problema sa... Sa svim ovim, ali nadam se da smo to rešili. I evo sad se vraćamo u našu bazu. Tišina, škorpion, čuti. Samo čuti da stignemo do baze. Tako je. Tako je. Ovaj će da bude cvetko, samo da znaš. Da, da, da. Ovaj će da bude cvetko. Čisto da znaš, evo ga, šta je ono tamo što trči? Još jedan raptor. I ovih ovi insekti dosadni. Samo da izvučemo živu glavu, čoveče. Jeste! Imamo našeg prvog raptora. I ovaj ima da bude glavni baja. Ovaj je zajeboj ružicu, čisto da znaš. Pogledaj ga kako je zeznut. Zajeban je, ko kratko će bez imi. Čuti bre dok se upoznajem sa dinosaurusom. Konačno je naš. Konačno je naš i evo, vraćamo se nazad. Vraćamo se nazad, molim. Sva sreća pa smo imali onda dva đavola gore zaglavljena, pa smo mogli dosta mesa da uzemo za ove đavoli. Inače, znaš kad bi ga sačekali? Sad imam još otrovnih strela. Tako da... Tako da... Možemo još nešto da te imamo. Tako je! Ajmo, ajmo, beži, beži, požuri, požuri, požuri. Daj baš samo da nas nešto ne navata. Ajmo, bre. Tako je, tišina. Tišina, stigli smo kući. Tišina. Gde ste, sinovi? Gde ste, sinovi? Ovo je nova vlast u naše selo. Da, mislim. Nije još jači od tišina, bre. Nije još jači od Nikce. Ali nema veze.
Uspeli smo ga! Evo ga, naš prvi raptor, vidi ga kako skače, propinje se koji je Benny jednorog, vidi ovo. Iha, iha! Tako je! Konačno smo uspeli. Znači, sinovi moji moćni rangeri, ovo je bilo veoma naporna epizoda, ali smo uspeli. A smo uspeli i dovezli smo našeg lepog prijatelja, našeg Cvetka. Našeg Cvetka! U sljedećoj epizodi nastavljamo dalje. Vidjet ćemo da tejmujemo još neku Neman i onda ćemo lagano da se selimo sa ovog ostrva. Ako vam se video svidao, like, share i subscribe ako već niste. I ljubi vas Macola. Ćao, čao! Aaaa! Način sam! Aaaa!